Nekome, na primjer, vidi se na licu, ali ja sam takva i, što ja kažem, Teodori, smo sam rekla, Bog ti nešto da, nešto ti uzme. I valjda ti ne da, da ti toliko koliko možeš da izneseš. U velikom, teškim trenucima kad sam bila, ja se našminka, doteram kosu, raspredašim i izađem napolje. Sam se kao javite, kao šta nju baš briga, kao kako je tako lako sve to. Da. Ali ja sam takva sam, na primjer, ja kažem sto puta, bolje da me zavidi nego da me žale. To sam ja, ovo, ja kažem, ja čitam, ne znam, čaj, neki glup članak, naravno, kao i uvek preno što ušlo, i stoji ova slika koja iznad piše kao svemu praštam, tako nešto, kao ono, kao i pod naslov, kao ja. I kažem, mami, ako da sam napisala sam bila sa 30 njih, bilo bi mi lakše nego što su napisali ovo svemu praštam. Da sam ja, znaš, kao, ili ono, oprostit ćemo svemu, tako nešto. Ja ne pitam ništa kao žena, kao, ali znaš koliko je bilo komentara, tipa, jer ti ćeš ti sad kao, ako on sad nju ostavi, kao ćeš ti da se vratiš, ili nemam pojma, tako nešto. Kao vratit će se on ženi kad tada, tako da, ali se žena nešto pita ovdje, znaš, ono, kao, ja hoću da se on meni vrati, ne, to su sve kao posmetra, kao, on će prevari, ali on će se pametiti, pa ti se vrati, ne, vrate, može se pametiti, da gugu, to hoće kad ja neću, ali sve nešto pitam, ili hoću, nebitno. Da. Ali sve nešto pitam. Mislim, to nema to pitanje, to je kao, ono već kao vratit će se. Da. Pa valjda treba prvo žena da dozvoli da se on vrati. Pa da to se postalo normalno u mislima svih ljudi da to je tako opušteno. Da to tako radi, da se to tako može da se vrati lepo na samo svoje mjesto. Naravno da ne može. Ali,